Gdje ste ljudi, moje ime je Flameman 879 ili Flameman 879 i danas ćemo malo da igramo Hunger Gamesa na serveru. Ne igram u timu s nekim tamo mojim drugovima, nego ću da igram sam. Ovo je moj inače prvi video na kanalu. Nadam se da ćete vi uživati u ovim videima. Tako da želim sve najbolje sebi ako mi uspije ovaj kanal. Lajkujte, subscribeujte, šerujte, komentirajte i tako to. Kako se zove, ja ću na ovom kanalu uploadovat Minecraft kao što i sada radim. Minecraft, Minecraft. I igrat ću možda još i Terraria, možda još i Slender. Još neke takve igrice. Vi ostavite koment ako hoćete još neke igrice da ja igram. Ne znam, nisam baš siguran. Tako da, banja brate. Evo ga neki tamo kako se zove ovo. Vi vu koji je ovo neki Japanac sigurno. Nemam pojma. Vi. Koji car, brate, ko mu dade tako ime. Majke mi nisu normalni. Ja ću ostaviti link u deskripciji IP u deskripciji za ovaj server. Vidi, ovaj me Japanac prati. Ja ću, znači, ostavit ću IP u deskripciji, tako da se i vi možete joinovati. Ali server nije ovaj, kako zove, nije za crackovan Minecraft, samo za premium, Mineplex. Jako poznat server. I sada ćemo uskoro krenuti. Ne znam zašto sam se sponovo ovdje, da bi inače neđe gore ja se sponovo, ali nije bitno, jebe što. Evo sad ćemo mi da krenemo. Obožavam ovu mapu, ovdje uvijek ima dobrih čestova. Ajde. Bum. Ajmo. Ne. Sam ovo totalno. Idem ja odmah da bježim, nemam šta pametnije da radim. Ništa nisam dobio. Evo ga čest, ja mislim. Jest, čest. Ništa posebno, nema oružja, nikako. I još sam mi bacio ovu kokošku kuvanu, ne znam ni zašto sam to uradio. Ovdje je prazno, ovdje ima ništa posebno. Ajmo ovuda, zamao sam. Skočio ova, ali ja sam baš još u parkuru. Neko već ima kameni mač i to mi je baš blizu, čujete kako je ova eksplozija bila blizu. Nadam se da mene niko ne ubije, da možda uspijem da pobjedim u ovoj rundi. To bi bilo baš zanimljivo. Evo, dobio sam moje prvo oružje. Ovdje ima. Mushroom Stew, to je uvijek dobro. Ako niste znali na ovom serveru, Mushroom Stew vam daje regeneraciju. I evo dvoje ljudi. Ubi ga! Ne mogu ga. O ne! Čovjek dolazi, moram bjegat. Odmah, ajmo, šprint. Ajde, uhvati me ako možeš. Ajde, majstore. Ajde, da te vidim. Zapravo ne želim da te vidim. Ne, moram jest. Joj, ubit će me ovaj lik ako ovako nastavim. Čije ga je? Nemam pojma, ne vidim ga za sada. Sad stavim moje dobre pantalone i imam ovo. To je jako korisno. Ali nemam strijela, nažalost. Čiji onaj lik? Eno ga vam skroz, vidite ga. Eno ga tamo bježi. Dobra je, umako sam mu, inače bi bio mrtav. Baci šekiru, slučajno. Nije bitno. Imam zapravo 2 strela, kako sam bio čora, sigurno ste vi. Mogu misliti kako ste vi sada ljudi. Imaš strijele, da te pričeš. I tako nešto. Ali nema veze, nastavljamo ovuda. Što ima ovdje u ovoj kućici? Hello? Is there anyone in this house? Is there any chest in this house? Ne znam zašto uopšte pričam engleski, možda neki od vas ne razumije ovo što sam ja sad rekao. Nije ni bitno, ali je važno i što sam rekao. Čujem se sam vidio ime, a to je bilo... Biću oprezan.
Čujem se da sam vidio ime. Nemoguće baš da haluciniram toliko. Nema nikoga, šta meni bi, pa vidih ime slučajno. Znači, koliko ima ljudi? Ima živih 10, a mrtvih 19, a bilo 24. Minecraft logika, logično. Znači, bilo nas je 24, 19 mrtvo, 10 živo, odlično. Znači, moram dobijem još 10 ljudi ili neko tamo, pa nadam se da ću pobijedit. Treba mi hrane, još nemam ništa. Imam kompas, to je odlično. I mogu čovjek sada da vidim gdje slipi Chest the Rope. Neki tamo lik je ovdje, neđe. Ali dobro, koliko je to nešto boko. Sada moram da idem ovim pravcem. Pošto idem tamo da dobijem bonus chest. I tamo uvijek imamo ekstra stvari. Znači ono, Diamond Sword. I ta stranja. Mislim da je vamo neđe. Mislim da je ovo ovdje to. Nadam se. Ali neko će sigurno još otići vamo. Pa će biti u nevolji. Je ovo to? Yes. Zato ću ja sada stojim ovdje. Nadam se da niko ne dođe da mogu dobiti ovaj chest. Dobio banja. To bi baš ja htio, što nikad ne znate što može biti. A može ponekad biti samo armor, što je najgore. Da možete imati. Evo ga, ovako se vozi. Nadam se da niko još ne dođe. Pošto to bi me uništilo cijeli dan. Onako dođe i samo me tu ubije. To! Gdje mi je mač, evo ga. Bjež. Bim. Dobio sam makar iron mač, to je ipak nešto. Što hoćemo? Ništa posebno. Ako me sad neko ubija, baš sam udala. S ovim iron mačem. Nadam se mi neće kočiti ovaj internet. Če bi to bilo baš grozno. Moram malo da se premaknem ovom mikrofonu, pošto se ništa neću čuti sigurno u videu. Pa vi morate pojačati volum, pa šta ćemo onda, zvuk ili volum, ja volim da ga zovem volum. I gdje je najbolja osoba? 90 bokova, pa nije. Nije ni baš daleko. Nije baš ni blizu. I to prilazi mi. Ja sigurno je tamo gore u centru. Pokušao da dođe do... baš mi je blizu. Lik. Nadam se da me ne ubije, ko zna što on ima, možda je našao 2 diamonda pa napravio Diamond Sword. Ili nešto tako. Znači, trebalo bi sada da mu vidim neđe ime. Vidim ga. Baš sitno neđe. Dobro, sad ga ne mogu vidjeti niđe. Neđe je vamo. Eno ga tamo, brate, šta ja... Kao prvo imam li hrani i što nemam ništa, moram pojesti ovu koja mi daje regeninaciju. Kako ga gaze. Idem ja vamo po njega da ga malo ubijemo. Gdje je lik? Eno ga lik. Snimam Katarina, ako ne znaš. Izvinite, samo moja sestra ulazi u sobu. To je nažalost najgore stvar koja mi se može desiti usred videa. Katarina, izlazi! Pokušam da ubijem lika. Ođe, igram malo. Neću da prekinam snimanje, prti ti iz sobe, ko ti je rekao da ulaziš. Ma prti odavdje, uništi mi video, Katarina. Mislim, ja ću nastaviti snimat. Nadam se vam ovo nije smetalo, izvinite. Sestra mi je budala pa mora da ulazi non stop. Če ovaj lik ošao je? Mislim da je vamo neće. Je on? Eno ga, kako sam bio čera, bio tačno ispred mene. Lik umro od gladi, koji car. Hvala. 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 Nije mi ni dao ovo. Vidan Iron Sword, neko je ubio nekoga. Sa Iron mač. Ima Iron ovo.
Odlično, hvala ti. Ima li šta bolje? Sam stavio ovo, jesam. Koliko je drugi player? 40 blokova, ja sam brate mrtav ako mi dođe sa Iron mačem. Ima li hrane? Ima hrane, lik. Možda dođe još jedan Sleepy chest drop. Vidi kako me, ubija me. Ne, ubij me, lik, ubij me. A bio mi je nešto lagovo kompjuter. A bio je full armor, sam imao chain ove patike, ali nije bitno. Nadam se da ste uživali u ovoj epizodi Minecraft Hunger Gamesa. Izvinite što je moja sestra upala unutra. Kao što sam rekao, ostavit ću IP servera u deskripciji videa. Dobro smo išli ovu, ali sam ja naravno loš u PvP-u, tako da šta se moglo očekivati od mene. Tako da nadam se da ste uživali u ovom klipu i vidimo se vrlo uskoro. Ćao!